već sutra dan od te posete Aleksandra Vučića, mi smo imali saradnju, otvorenu priču, sastanak sa predstavnikom Kancelarije za javno ulaganje, gde smo napravili, slobodno mogu da kažem, viziju šta mi možemo da očekujemo od te kancelarije u budućnosti i gde možemo sebe da pronađemo u toj priči. Pa smo tako došli do saradnje u oblasti, recimo, rekonstrukcije bolnice. Očekuje se možda kapitalna rekonstrukcija opšte bolnice Pirot već iduće godine. To ja mogu sada da najavim da su toku razgovori, da su toku ideje. Na koji način doći do toga? Jer je sam projekat rekonstrukcije cifra od 15 miliona dinara. A možda se mislite koliko bi to značajno bilo za grad Pirot i za ceo okrug, jer bolnica od kada je napravljena nije bila rekonstruisana. Takođe razgovarali smo zajedno u kabinetu gradonačelnika na koji način Kancelarija za javna ulaganja može da pomogne da toplana pređe na obnovljive izvore energije. Slične razgovore imali smo i u bolnici sa direktorom bolnice na koji način Kancelarija za javna ulaganja može da pomogne da se napravi nov način grijanja za opštu bolnicu, da se sa mazuta pređe na neke obnovljive izvore energije. To je što se tiče Kancelarije za javna ulaganja.